Znate li za fiksize, malena stvorenja, kad ih uveličamo, mišljenje se menja. Mikroskopski sitni su, jako sumnjivo, ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Ako ih upoznaš ti, tad tajnu čuvajmo. Porodica Fixis. Tom Tomase, zakasnit ćeš u školu ako ne prestaneš. Škola? Ne brini. Šta on to lomi ovog puta? Ovog puta ništa. On rešava Rubikovu kocku, Noliče. Čiju kocku? Rubikova kocka je najpoznatija slagalica na celom svetu. Izumeo je profesor Rubik iz Mađarske. Kocka ima 6 strana. Na Rubikovoj kocki svaka strana ima 9 kvadrata koje su iste boje. Počinješ tako što pomešaš sve boje. Da bi rešio Rubikovu kocku, trebalo bi da okrećeš i okrećeš delove dokle god svaka strana ne bude u jednoj boji. Na primjer crvena, žuta ili svetlo plava. Hej, to je lako. Hej, Tom Tomase, koliko se ti već dugo igraš sa ovom kockom? Sada već cela 3 dana. 3 cela dana. Mi možemo da rešimo tu zagonetku za 5 minuta, zar ne? O, stvarno? Onda samo izvolite, ja idem u školu. Pa, da li si spremna da mu pokažeš ko je glavni? Ha, ne računi na mene. Hej, zar nisi rekla da su Rubikove kocke lake za rešavanje? Nikada nisam rekla tako nešto. Ovo je tvoj problem, gospodine Hvalisavče. U redu, sam ću je rešiti. Hej, Nolice, izgleda da imaš problem. O, zdravo, Fire. Ne, sve je u redu. Samo rešavam ovu Rubikovu kocku. Jel? Mogu li ja sa tobom? Šta? Ti to umeš? Naravno da umem. Koliko teško može da bude? Uveri se sam. Pokuši da staviš sve crvene kvadrate na jednu stranu. Prosto ko pasulj. Sad je drži čvrsto. Odlično. Uz tebe sam. Wow! Misliš ovako? Sjajno. A šta je sa ovom stranom? Zašto? Ova strana treba da bude potpuno plava. U redu, hajde da je popravimo. Evo, kako si hteo? A šta se sada dogodilo sa crvenom stranom? Simka je govorila da na svakoj strani treba da bude po jedna boja. O, kao da Simka može to da uradi. Simka može sve. Pa ako Simka može, onda mogu i ja. Fire, rasturio si kocku. Nisam je rasturio, samo sam je rastavio. Sad hajde da je sastavimo. I to ne bilo kako, već onako kako treba. Slagalice su igračke, igre ili problemi zbog kojih treba da upotrebiš svoj um na pametan i kreativan način. Uzmimo lavirint, na primer. U lavirintu je zadatak da nađeš jedan put kako bi prošao kroz mnogo zamršenih prolaza. Druga zabavna slagalica je puzzle. Ovde treba da sastavite sliku od mnogo malih delova. Za ovo nije samo dovoljno da pazite, nego i da budete strpljivi. I postoje različite slagalice za kompjutere. Jedna popularna kompjuterska igrica je Tetris. U Tetrisu različiti oblici padaju i morate da mislite brzo da biste ih složili u redove. I rešavanje slagalica nije samo sjajna aktivnost za ljude. Dobra je i za fiksize. Tako je, slagalice su vežbe za naš mozak. Evo, gotovo. Noliče, bolje da požuriš, jer je Tom Tomas na putu ka kući. Zdravo, Simka. Pogledaj ovo, uspeli smo. Ne mogu da verujem. Kako? Pa bilo je prosto kao pasulj. Simka, Noliče, vratio sam se. Da, idem ja odavde. Zdravo!
si je rešila? Nolik je rešio. Noliče, ti si sjajan, ali kako? Evo ovako, prvo je rastaviš na delove i onda je ponovo sastaviš. Ne! To je varanje. Treba da okrećeš kocku, ne da je rastaviš. Hajde sada da je složimo na pošten način. Mislim da nećeš moći. Zašto si tako siguran? Zalepio sam je. Zašto? Da bi ti prestao da naprežeš svoj mozak zbog nje. Sada će kocka uvek biti kako treba. Ali ako se ne okreće, onda nije Rubikova kocka. Pa da, ona je sada Nolikova kocka.